Tri. A kad trije? Aman, dobra struja. Dobro. Jaka struja. Jes, dobar šporat. Šta si rekla, Milo, nisam čuo? Ja. Šta si rekla, nismo te čuli? Tako imali smo svega i ovca i krava, ali sad ne meremo raditi, eto, sam moremo malo sjedaš i eto. I ovako promuhaveti pomalo. Ja, zabavimo se i eto. Daj sam, ne misli na nešto ne valja. Usve, nemoj malo zime, ove zime. Ma, dobro je prošlo ove godine, mašama, i zbog drva što... Da prođe. Malo se ušpara. Da nešto dopatimo. Ali, aha, čekaj. Evo, a što nisi rekla ti ja dodam ako treba šta? Ali ti ona će odmrzati. A mogu si malo. Čekaj, neš vada se penjat. Ne. Neću se penjat. Samo donekle. Oj Bože. Mogu onda les. To je da ne bi išli okolo malo... Na prečicu. Na prečac, ja, lakše. Gore snježene, srdanko, puna čežnje, o tebi su. Selam ali Huseinu. Kako si mi? Hvala na pitanju, ajde budu. Imao me evre? Ima evre. Jeste mi dobro? Pa eto, dobro je mašo. Joj, ja došao ovdje, kažu jedna nurka se razbolila, druga nurka se razbolila. Kako su mi rekao Husein i Mela? Da se ne urekne. Ajde, evo, dođi nam šadi. Ajde. Selam ali. Vidi, jeste ona vrijedna. Ajde, počne. Mevlo, kako si mi? Dobro, i kako ste mi vi? E, da se ne urekne. Pošao ti ko momak. Pa eto, držimo se, dobro. Mašala i tebe, evo. Dobro. Sad, evo, govorim Huseinu, tu bio s vašim komšom, Arif, Akif, kako? Posalamio vas je. Ne. Pa ja pitan, neko, gdje su mi nurke? Kaže, Boga mi viče hasta, jedna hasta, druga. Daj, gdje mi je rekao Mela i Husein, kaže da se ne ureknu. Ajde, opet ja razbi glavu. Čuvaj, sad se udario. Jesam, nisko. Imaće ovako u trapu, imam i gore sprat. Sve gore. Kako smo onda rekli, vi ste ovo krojili po sebi? Ovo smo mi pravili sam za ustreba. Niste vas dvoje kriv, sam ja u Iki. Ispada ti nešto, Milo. Ispada ti maramica, Milo. Ti obuj. Neću, nije mi zima. Debele i čarape, debele. Ajde, budu, sjedam. Hvala ti da si... Jeste gledali priču? Jesmo. Hoćemo ovdje? Ja, hajde. Sjedaj. O, hoćemo smanjiti ovo malo. Ma ja smanjuću. Hajde, reko malo da vas obiđem, da vidim kako ste mi. Pitaju ljudi, hoćeš da ja? Gde ja ću sin? Ajde ja ću. Mogu ja imam. Ništa, u redu je. Znaš koliko obradujete narod što s otim što odate da... Ovo je Husein, možda pogrešan daljinski, jel? Imaš li drugi? Ima. E, daj mi drugi. Ovaj smanjuje, samo neće uvijek. Aha, neće uvijek. Neće. Gdje da ja probam, čekaj, živio. Daj da probam, daj da probam. A treba samo otvoriti pa trujicu. Aha, evo. Ja, ne mogu ja da otvorim. Evo, čuvam malo. Samo i malo ja. Malo. Evo ga. Evo. Gasili smo tunove. Radi. E, sad ćemo je zatvoriti. Jes. Nisam vas probudio. Nijesi, kak je. Subota je, rekao, opet hvala, možda malo odmarate. Hvala vam.
Davno smo mi ustali. Mevo, nemoj da mi izmetiš, molim te, nemoj ništa praviti. Neka, oćemo ima. Nemoj vi. Pa i popio i ja jutro, popili ste i vi. Ah, Husejna. Gdje vam je Hakija? Hakija u trgovini. Pa nema zaključana. E, sad ja zvao. Treba meno, vidiš sat mi onaj gore na zidu. Vidiš koliko... Au, osporio si. Dva sata spora. Vidi, evo, dva sata. Nema strujice, pa sam riješio oti. Sad sam u dva u ženu, to mi jamžišna. On se prebacio se na englesko vrijeme. O, me, svaka čast. Sad te vidim bolje. A ja bolje da se ovoj mrak navalilo ovo magle neke i ovo padanje, pa ne mere se. A bilo je malo sunce, ono izašlo je, joj rekao, bit će. Samo kod vas gledam, ova šuma iznad, sve je pobaralo. Ima drveća na putku, ko hoćeš. Nijesmo mi išli nikuda. Pošao onoj vašoj ramizi. Nema drvo na drvo. Aha. Ovo rekao, šta je ovo? Haman se rekao, imalo bi kiš. Jeste bili jutro tamo? Pa bio u Hakije zaključano. A Hakija sad ide iz Sarajeva. A tek se vraća, jel? Ja, tek se vraća. Aha. E, čekaj, gdje ja ću, Milo? Čekaj. Neću, sad ću se sagijeti. Samo pazi noge. Sad sam sagio glavu. Sad sjedi. E, da ste živi i zdravi. Ja reko malo svrati. Hvala ti, puno. Da reko vidim ove što sam ih snimio prije. Da reko vidim kako su sa zdravljem. Pitaj narod. Pitaju gledalci, raspituju se. Da promijem ovu kapu. Ovo je razododa jedna. Ovo što dolazi. Ma, da malo razgovorimo, jel da? Narod. Lakše se diše. Pokaz. Hvala ti, Milo. Drago mi, ko što rekao, ko da mi je imao, je osman došao. Hvala ti, da si živa i zdrava. Kako ste mi? O, hvala na pitanju, dobro je baš, ali sad za sad dobro je, dobro. Da utvrdim, pitao ja. Sam jedno dva put, ja, rekao da i treći put pitan, da se ne urekni. Ja to vidim da nismo loše. Vidio sam prvo po Avliji. Ja. Vidi se na Avliji da niste loše. Pa eto. Avlija je sređena. Nešto jučer izlazili na metana, onaj sitni luk. Ja? To imamo. Rani onaj. Pa zabada da imamo pera što ranije da izađu. Ja, pa da se more malo uz pogač uspiti uz... Yes. Vidi se na Avliji. Vidi se da ste još, što se kaže, ono na nogama, još jaki. Hvala Bogu, još hoda i jede i pije. Odeš li sad do trgovine pješke? Odem, pa evo, ja sam sad opet namislio u trgovinu. Sad, dok sad, dođe Hakija. Ja zvao, ja Tom Jamiđiš na danime. Dobro. I pitao ga da, pitao nju prvo, jer da neđem ne znajući. Šta ti je rekao, za koliko će doći? Pa kaže za jedno pola sata da će doći. Da će stići, jel? Pa nije bitno, kako god su, on je krenuo iz Sarajeva. Nećeš ići pješke, ićemo zajedno. Hvala. U stvari, mogu ja tebi sam otići donijeti, ne moraš niko ako izlaziti. Dok mi pojedemo, popijemo i tako. E, nemojte da jedem ništa, pun sam. Jeo sam, dočkovo i došao. Nisam ni ja puno uranio. Sok, kavu i tako. Najavljuju nam snijeg opet. Ja, bio sam i kod Šure na Plahovićima. Jesi vidio i to? Remzi. Nisam znao. To mi je Šura. Nisam ja znao dok nisu mi sami rekli. Yes. E, rekao, zar je tako svijet mali? Jeste. Kad su mi spomenuli prvi puta, malo mi je trebalo da se sjetim. Pa čekaj, rekao, ko je, šta, kome? Da se prvi put iznenadilo. Jesmo znali da ćete doći. A i sad da smo znali, bolje bi bilo. Ali ne želim da bude i bolje. Nemoj da mi se zahmetiš pa da spremaš pa da neću ja to. A eto, znaš kako? Neću ni da se zadržavam previše. Da uzimam ljudima vremena. Ima se puno hodat, vozat. I onda hajde rekao da posjetim vas više pomalo. Da se vidimo i da ste zdravi živi. E, to mi je bilo bitno. Puno godina. A i mi da budemo zdravi živi. Dok smo... Amin.
na nogama. A ako ne daj Bože bude... Sad kažem Husinu, avuja se usjela. Ja. Sredili ste je, posijali. Sijala luk. Malo sijala luk. Na proljeće ako bojda. Ako budemo živi, ako ne budemo, bit će djeca. Moja Mevo, mlađi od vas još nisu posijali ništa. Saka vama čao. Husejne, deda podsjetimo gledaoce. Evo sad je došla nova godina. Jeste. 2023. Koja je sad vama? Ja sam rođen, navodno 3.4.39. se vodim, a... Rođen sam 38. komšija ovdje bila, živio mi komšija ovdje. Znači nisi upisan na vrijeme? Nisam upisan, rođen sam 38. Znači 85. Tu je. Sad će u aprilu, ja, po papiru. Ja. Znači kako je, kako, službeno je 84. Na fucu kako piju. Kažu na fucu. A naša Mevla? Ona je... datum, ne znam li tačno. Evo 40. 400, znam da je 400, ali rekao da podsjetimo malo. Mevlo 83 mašala. Ja. Mašala Mevlo. Imao zime. Kako smo bili u teretu i to što rekao i sjerote i nije nam niko nakučio da imamo, da smo sjeli. Nego sve morali mi da stvorimo od ništa nešta. Tako je. I djeca da nam budu, ko što rekao, da ne iđu po tuđim kućama. Borili smo se, izborili i oni imaju, hvala milopak. Da se ne urekne. Za sebe, da ne imaju pometnje nikakve. Nemoj da bi šta izmetla. Nemoj, ja sam sit. Stvarno jesam. Nemoj, nisam stidan. Pa rekao sam ti onda, nisam stidan. Nego ne mogu. Eto, ko što rekao. Soka, jel? Ja soka. Evo, ja ću odvrnuti. Ima kisela, ima. Ima kisela tamo. Ima, ali načeta, nema čitave. Aj vidi. Biće. Da malo metnemo vam, da nije studeno. Ništa nije studeno. Nije studeno. Ako ti sebi... griješ, nemoj. Evo ja sam najmlađi. Hoću svima. Nemoj meni, sam vama dvojici nalaj. Samo pola, jel? Samo pola, ne smijem, ja studeno je to za mnom. Ovako na ruku mi nije, ali eto. Ja, preko. Ja. Ja. Vri. A kad trije? Aman, dobra struja. Dobra. Jaka struja. Jes, dobar forat. Husejne, moj, malo zime, ove zime. Ma, dobro je prošlo ove godine mašala. Ne... I zbog drva što... Da prođe. Malo se ušpara. Da nešto dopatimo. Ali, aha, čekaj. Evo. Pa što nisi rekla ti ja dodam ako treba šta? A, ona će uzmrza. A mogu se malo... Čekaj, neš vada se penjat. Ne. Neću se penjat. Samo donekle. Oj Bože. Mogu onda lesk. To je da ne bi išli okolo malo. Na prečicu. Na prečac, ja. Lakše. Kad snijeg uvali, onda ovamo tretovar klizav. Ja. U zimskom periodu. Ja, upas, ne daj Bože, slomiš ta. Evo ja sam 93. pao na ledu. Gorca, malo niže gdje smo se satali prvi puta. Da. Možda 30 metara od gore. Od one kuće, one što su krov radili onda. Molim? Krov onaj što su radili gore. Malo niže od ovdje. Ja sam bio gore, nešto ispatio zeta jednoga. Ja. I vratio se, brzo sam uvijek išao. I naletim nalet i pukne noga u kuku. Odmah u istom momentu nađoše šofera. I za mušku vodu, u ratnu bolnicu. A ja, pričao si to, pričao si. Ja ratna što je bila tamo. Ratna. Prema Kladnju. Jest, evo. Da. Na muška vodu. Aman, Milo, aman. Pa nemoj mi se za... Nemoj otvarat, nemoj načinjat. Nije mi žao ništa, samo uzmite... Jel ti gore na spratu hladnije, jel? Zato držiš tu? Gore, ja. Ko frižder? Gor nam je sve u redu.
Ne loži se, ja. Kad nam otišu, on je sam električno i ovo šporet. Imamo šporet, ali jednog... A gori ima sve. Ne kažem da je prazno, nego hladnije. Ne ložiš, pa držiš. Držiš podmjeru, držiš. Pa gdje god tu niđemo, hladno je, same vođe ložimo, nam je toplo. A ovdje vam je pretoplo. Nije napolju puno zima. 10 je stepeni. Ima vjetra. E, to jest. Ima vjetra. Javljali su da će biti... padavine. Neke padavine i da će biti vjetra. Jest, ima vjetra. Ima, vidio sam kad sam na Karalu, kad sam išao između Kladnja i Olova, odnese. Sječe. Vjetar. Prije nekoliko dana išao sam doktoru i unuk me vozio, kaže, ajmo ukladan. A ćerka bila sa njime, moja sa tim njezinim sinom. I ajmo, kaže, ukladan, da kupimo kilu vune. I na odvore, odmah, sprva, na desnom stranu, odgovor idući, kupimo kilu vune i bježi. Opet za Olovo, došlo tamom. Nalazi mi gotovi, završio, donio doktoru, doktor kaže, Husene, nalazi ti perfekt, kaže. Da se ne urekne. Da je, rekao, doktore, možete mi izmeriti pritisak, izmer on 120 sa 80. Momački. Rekao, prošle godine, u 2002. 22. 2022. Ja. 2022. 3-4 puta sam bio u laboratoriji te godine, sve isti. Pritisak 120 sa 80. Kako to, rekao, mora varirati. Ti se prepao da nije aparat pokvare. Ja, to kad sam trebao ići razbijati kamenac, pa mi je došao u Sarajevo, kaže, aparat je u kvaru, kaže, evo ti papir, kroz 40 dana dođe nam da razbijaš. Ja sam došao u kući. I kaže, javi nam, odkle ti je najbolje. Mi sada nismo imali telefone, tada ovdje. Da. Mene nije boljelo, ja se nisam stio, ja sam se ušutio. Iako me malo boli, strah me razbijat. I eto, do danas ja nisam kamena, 32 mm u lijevom bubregu imam. I danas ga dan nosi. A, znači, još nećeš da odeš da... Ali nije te zabolio još? No, pobolijeva on mene, čuje me, malo nek nahladim. Osjeti se, jel? Ali trpi mi tako. Halo. Dobro je, kako sam vi? Evo sjedimo, ima nam šade haje. Sadi, haj. Jeste, evo, posjetio nas je. Došao da vidim kakvi su, kako su. Ja došao da obiže nas. Eto, ajde onda pa po selami. Selam. Selam, ja. Čerke, jel? Čerke, da. Pa ja, čerke, one su četiri čerke tamo udate, ovdje udate sve. Sin ovdje oženio se i on. Sve je to otišlo u Sarajevo. Ja, koji svi, ovdje? 90% su u Sarajevu. Sve u Sarajevu, kuće imaju, ama svi. Da. Eto, tako vam je to. Moj šadi. Odmori, Mijevo, odmori malo. Odmori da te vidimo malo. Ovako, sad ćemo sjediti. Ona ovako sve radi, ama. Nikoj više. Ja sam nju i zateko. Ne mere minute biti besposleno. Jel da? Ili pređe, ili... Bilo šta. Pletem, pretem. Evo, ja sam zateku. Čarape se pravi. Ja, malo djecim dajem, ko što rekao. Stope. Podmjeruje, da, i djeci, i šćerima, zetovima, i njihovim ljudima, i tako. Koliko dođe u kili vune, je li vreća čitava? Pa jes, jedna vreća, nije velika. Dobro. Dobro, jaka vuna bila. 12 maraka smo plaćali sad u kilo vune, išćešljane gotove u radnji ukladni. A, to je obrađeno već, ja. Ne moraš ti češljati. Da. Mevlo! Reci! Šta si rekla, Mevlo, nisam čuo? Ja. Šta si rekla, nismo te čuli? Rekao, imali smo svega i ovaca i krava, ali
Sad ne meremo raditi, eto, sad moremo malo sjedaš i eto. I ovako promuhabetit pomalo. Ja, zabavimo se i eto. Da im se vam ne misli na nešto ne valja. Jes, tačno. A evo vidim, evo, nevaljasto se zna desiti čest, evo i u Turskoj što se desilo, u Siriji. Ne daj Bože ovo nikome. Nisam sam vam prvi put ispričao kako sam se ženio iz Pauča. Nisi? Nisam. To sam zaboravio reći. Dobro. Čekaj, nije Mela iz Pauča? Jest, jest. A jest iz Pauča? Oj, zaboravio sam, znači, taj detalj. Ja. Ja sam živio kod Ane, u mene otac poginuo, mi smo oboje, i ja i ona, ratno siročad od drugog svjetskog rata. Od drugog svjetskog rata. Nije me mogo naroda poznao tam na moj kraj, ja sam zvala Selima. Ozbiljno. Dva imena. Ima sad dva imena, Selima i Mevla. Aha. Mevla, ne zna niko ko sam. A čekaj, koji je ti u papirima? Papirima Mevla. A Mevla je službeno. A Selima je... Dobro, da. To je povrhu. To je drugo. Drugo, da. To je... Neko me poznao neko onako. Da. A ime nije pravo kako je trebalo biti. Mevla Selima. Jeste. Ali kod tebe nema, kod tebe drugog? Nema, Husen sam. Možda nadimak, možda neko kaže Huso, jel de? Pa ja neko. Dobro. Dugo me svakako, ali ja... I šta bit? Djeca mrla tu. Ja. Prije mene. A to je bila pojava česta prije? Ja, i ona ode, nekom hođi, žena joj došla i kaza, de gošce. Oni rekla, hajde ona Safija, kaže, vidi, što ti djeca mru, a ona izmečor dobar bila i rodila fino sve matine. I tako, moj brate, ko što rekao, ona ode i hođi, odnese mene u povitku, ono, u onijem pelenama. Malehno. I nije ona ni pričala, ni kako mi je ime, ni ništa. Šta si mlada došla ti, kaže, ma došla djeca mi mru, kaže, da nagledam, da vidim šta je. Kaže, on otvorio ti knjigu. Kaže, Safija, nemoj, kaže, imena ti djecu trgaju. Nadiješ imena koja one odgovaraju, kaže. Eto ti je žensko dijete, nadimu Mevla. A kaže, nemam pojma da ću ja više rađat, diva, još djeci. Kaže, on viće, rodćeš muško, nadimu sinan. Selmo ja. Kaže, i ako ćeš da ti živi. Ja kaže, da ponete vi ćemo Mevlo ti dobra trava. Za ponese li ima, kaže, ti hoćeš da umriš. I tako mi ostalo to Mevla ime. Da me viću Mevlo. Jedne godine vi me čovjek nešto navadio se viće, Selima, Selma, ma još jedan čovjek, ja bolestan. Rekao, znate šta je, nemojte me vikat etijem imenom, ne godi mi, Selimom. Mevlom me vište i tako, ostalo je od to staro ime. Mevla, evo od me viću Selima. Neko Selima, neko Mevlo. Dobro. Znači kako ko zna i kako je naučio. Ja, i tako, eto, živimo. Hvala Bogu, do sad nijesmo imali nikakije problema ni s bolesti. Amin. Da smo bolesni bili, radili ko crnci. I eto, djeca nam, hvala Bogu. Kak? Našali se malo. Da. A sada ne meremo rodit. Evo i noga naš boli i mene noga boli. Ne da se kretat, ne evo, da se, jel? Što sam od te nekake rskavice popucale jet.
Istrošilo se, rad, rad, hodanje, godine, istrošilo se. Pa nikad sidjeli bovan sam po noći što prespavam. Pa evo, ali vidio sam ja i kad sjedite, ne miruje kad se. Sjedim, rad. Znači rad. Ja. Nego ruke još služe, jel da je... A ja živce, živce, i oni se troši, bovan. Šta će? Ali eto što jest, jest. Elhamdulillah. Eh. Daj Bože, sebi je muzemio. S ovom i bolestim i svijem, da ne bude gore. I ono kako kažu mnogi, samo da se ne pati čovjek. Ja. Samo da se ne... Deda vas pitam, pošto... Deda vas reko pitam, pošto smo ono bili zajedno sa njima, šta nam je sa nurkama? Ovaj tamo još u kući nije nikoli otišla, a ona je otišla nam... nije baš sa zdravljem dobro. Ovo nam je nurka bila oslabjela nešto. Skroz, oj Bože. I djeca došla po nju i odveli... Ovo što je dolazna na vrat. Ja. Snijega. A baš ono bila mi jaka, ja. Otresita, ja, ono... Ona je sve kuštjela i eto, evo i snijeg udario i djeca došla po nju i odveli je da ne bi bila... Da ne bude da sama, da, da, da. Ja, da neće snijeg zamest. Pa eto, velče, ako Bog da, ako bude imalo volja, doće. Da sira. A proljeće, doće. Dolazila je prije nekoliko dana nešta u kuću, nije bila pol sata. Ovaj, a izrađena i ona bila, ona je rodila, kak. Ko djece se narodi, a našla svekra nesposobna, svekrva nije ni ona toliko ona zaščapila roditi tako da je ona iscrpljena s poslom. Ako je vidite prije mene, poselamite. Čujemo se. E tak se čujete, resta sam bio. Zvala je ona nas, zvala doće nas. Doće ona do proljeća. Bila, bila našu šćerku u Ogoći, a ona bila u Ogoći kod doktora i pitala za nas, poselamila nas. I zato ga kad došla tam u stan kod svoje djece, nazvala nas pa smo pričali preko telefona. E, tako nas zove opet, reste da sam bio, da sam je pozdravio, da joj želim sve najbolje. Amin Bože, i vama. Baš je ono bila, onda je bila vesela, bila ono raspoložena. Ačik je ona bila uvijek, ona s konjem Kiriđija bila dok nije su ove... trgovine postale, iščuništa iz saluna, ode na tovar i konje i samo i narodu donosi. Ode podrubu, turu. Na, da, da. Nije nikad stajala, što se kaže, ni sidjela. To je Husejne moj koji kuriri prije što su imali ono s konjima. Imala i poštari i kuriri, s konjima se išlo cela do sela i... I krave imala i ona i ovo oca držala i... Vrijedna, znači, bila. Bože, borili se za život, da nam djeca budu prava i ispačna i svakom svači. Jesu djeca gledala priču? Dobre. Jesu zadovoljni? Ja, sve. Svi su zadovoljni s nama do sada i mi s njim. Ono što smo snimali, rekao, je u redu? Ja, u redu. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.